Sa nama u studiju su ovoga jutra Zoran Ostojić, novinar. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro. I Dragan Vujičić, dobro novosti. Dobro jutro i dobro nam došli. Dejana Miletića čekamo, on će uskoro da nam se pridruži. Ne, on je na konsultacijama u... Oko globalizacije. NATO bazi Ramštajn. Ne, bro, on je globalista. On je za... on je ponovo za to, nego jedno vreme se bio prikrio, kad to nije bilo moderno, on sad ponovo... Nemoj da mi dirate Dejana, on nije tu, sad će da dođe. Sad, ne, ali mora u Ramštajnu da dobije taj briefing. Ne, bre, on dobije briefing u kineskoj ambasadi, ali je Kina... Ja mislim da je bio u Kruševcu, evo ga, iz Kruševca ide i molim vas da... Deki, ja sam te branio, pozdrav svima, ali vidi, Ostojiću, da li moraš da me ogovaraš kad nisam tu? Niko te nije napadao. Čekaj, molim. Nije kaže da dobijaš konsultacije u kineskoj ambasadi. Ovaj kaže da ideš u Ramštajn. E, onda u redu, daj za Dalijansa, izvini, čuo sam da me pominješ. Nije, on kaže da u kineskoj ambasadi ideš na briefinga. NATO plaća nikom, ja kažem, jok, ti si globalista, znači ti si za Kinu. Kina, na primjer, želi da Srbija uđe i u NATO i Evropsku uniju, da bi investicije bile sigurno. Kina je za globalizam sad i ona je ključa sad, ona postiče. Jesi vidio? Pa da. Ne, to je istina, jer ona njoj najviše odgovara globalizacija. Onda napadaš kad sam rekao istinu. Nisi čuo šta sam rekao, odmah me napadaš. Ne, znao intenciju tvoju. Vidi, ja znam šta ti radiš. Ti ako nisi ciničan, ti ništa nisi uradio. Ja onda moram na vreme da reagujem, jer čuo sam da dohoda. Ovo kaže da ti kasniš. A šta je ovo? Vidi ga kako se ovo slikao. Kaže da kasniš zato što ideš na konsultacije u NATO bazu u Ramštajnu. Da, bilo je. Bilo je konsultacija, vidi, ali ne u Ramštajnu, u Ljubljani, Mariću. Pominjute tamo dijaspora. Znači, kaži Mariću da vas pusti da pričate, kaže, jeste da je on genije, ali, kaže, ne može niko do reči da dođe. Mogu da te pitam kad već ideš... Ozbiljno, ne znam. Vodi Aleksandra da jas ja ne mišam. Mogu da pitam nešto, pošto ide na te NATO konsultacije. Ajde. Je li ovaj rat u korist Amerike? Apsolutno. Je li ovaj rat u korist vojno-industrijskog kompleksa? Apsolutno. Je li ovaj rat u korist Kine? Apsolutno. Ne, sad ostavimo NATO. Mislim, to je kolateralna šteta američkog plana. Sad pričamo o NATO i Americi. Ajde. Kažu li tamo ti s kojima se konsultuješ, kako su uspeli onda Putina da navuku da radi sve u korist Amerike? Zato što oni... On je stari agencije. To me interesuje. Vidi, Putin radi sve ono što mu kažu obaveštene službe, analitičke službe, a očigledno je bilo svega i svačega tamo. On je imao procene da mogu da brzo reše stvari, očigledno su to pogrešne procene u pitanju. Ne, zato što je, pogledaj, uvijek je 80 dana od rata. Šta je ugozirio? A šta je ideja? Da zamrzimo svi Ruse, šta? Koji rat je omeđen na 80-96 meseca? Ma kako su ga navukli? Koji rat, čoveče? Znaš kako su ga navukli rat? Ja znam kako su navukli Slobu i Franju. Što ne ratuje sa Britancima, sa Amerikancima, nego ratuje sa Ukrajincima. Kako da nađe protivnika? Kako su ga navukli da gurne Švedsku i Finsku od neutralnog statusa u članstvo NATO? Kako su ga navukli da ojača NATO na granicama? Kako ga navukoše da traži primjer u Srbiji pa da onda opravdava svoje delovanje u Donjecku i Lugansku? Kako su ga navukli da napravi svoje državi toliko štetu? Znam kako su Slobu i Franju navukli... Ma kako su navukli Nemačku da napravi sebi toliku štetu, to mi odgovori, bre. Odgovori mi kako su Evropu navukli... Kako su Evropu navukli da napravi sebi takvu štetu... Nemačka napala Ukrajinu. Pa ću ti ja reći kako su navukli Putine. Lako je, odgovor na pitanje kako su navukli Putine je lagan. Nego najtežiji odgovor, kako su navukli Evropu da napravi toliku štetu sama sebi. A ovo je lagano. Ovo kako su navukli Putine, to je lagano. Vrlo lako i ko hoće da vidi se. Jednostavno. Kako su ga navukli? Jednostavno. Gle, ovako. Ukrajina se graničila sa Rusijom. E onda su došli na granicu sa Rusijom i onda je on je imao samo jedno rešenje. Znači, odsudna bitka da spašava. Znaš tako? Rusija je zemlja koja ima mnogo velike granice. Imaš na atlasu geografije. Ona ne može da brani granice. Ona ne može da brani. I svako ko je teo da uđe u Rusiju, on je ušao od Napoleona do Hitlera. Dakle, on mora da se brani kao i svaka zemlja što se... Kao što se recimo Amerika brani na Ukrajini, u Ukrajini se brani Amerika, to je rekla ova Nancy Pelosi, brani se
Dakle, granica Amerike je ukrajinska granica, tu se Amerika brani, ja rekao, tako se i Rusija brani na svojim granicama. Ti ideš na konsultacije kod NATO-a, on ide u rusku ambasadu, izgleda. Pošto on iznosi ruske stavove, a ne srpske. Vidi. Pa ja ću ti kažem srpski stav. Onda ću ja morati... Evo, ja ću ti reći srpski stav. Vi ste neutralni. Ne bre, ja sam srpski. Vidite, bravo. Ovo je krenulo dobro. Ovo je neutralno. Srbija je neutralna. Čekaj, Srbija je neutralna. Vojno, vojno, ne politički. Slušaj predsjednika. Jeste slušao predsjednika? Jesi razumio poruku direktno tebi? Neke televizije su od rata u Ukrajini napravili reality. Jeste. Pa, šta da misliš, na koga se to odnosi? Mi smo uravnoteženi. Pre podne ti... streljamo Putina, a posle podne i uveče ga hvalimo i kanonizujemo za sveca. Jeste vi svesni, jel peconi svesni? Kao što smo Kirila kanonizujemo za personu non grata. Jel peconi svesni da je u toku konkurs za frekvencije? Pa, nadam se da smo mi zaslužili tu frekvenciju kao uticajna. Kaže, a Vučić kaže, neke televizije su napravile od rata u Ukrajini. Ja bih volio da je to reality, da nije tragedija. Da. Priznaj da je... Tragedija čitava sveta. Je li ovo gledanije nego farba? Ovo je slovenska tragedija. Slovenskog sveta, Mariću. Kada pumpaš Putinovu propagandu, to je gledanije nego farma. Ali i kad streljamo Putina, to je isto gledano. A kad streljate Putina? Pre podne, ujutru. Evo sad, upravo. Da li je istina? Gledali smo streljački, ne streljački vode, nego streljački bataljon. Čekaj, ti si jako nežan prema Putinu. Vreme te je pregazio, opustio si bradu da ličiš na Šormaza. Ko je sad glasnogovornik NATO? Ovo je neka tajna veza. Iz žalosti prema nevinim žrtvama ukrajinskog naroda. Dobro, pa to su slovenske žrtve, razumem te. Pa normalno, ne. Razumem te, razumem te. Žrtve agresije. Meni je žao. Podsjetim, Srbija je glasala za rezoluciju kojom se Putinov ludački rat kvalifikuje kao agresija. Ne piše nigde da je Putinov ludački rat. Agresija. Agresija, da, jeste agresija. I da se povuče ruska vojska iz Ukrajine. Posle smo glasali za rezoluciju koju je Rusija izbačena iz Saveta za ljudska prava. Ne, nije to rezolucija. To je odluka. Zbog odluka, da. A nije rezolucija. Čekaj, Amerika nije član toga, niti Rusija. Verovatnih ratnih zločina koji su počinjeni. Dobro, verovatnih. Pa istrage su u toku, vidjet ćemo. Da li će završiti Putin kao ratni zločin? Hoćeš li ti da slediš državnu politiku, pošto se smatrate režimskom televizijom, a režimska televizija mora da govori agresija. Pa mi ceo dan govorimo. Malo se umorimo predveče, pa malo i popustimo. Pa pusti onda Russia Today. A dobro, mi smo... Ne daj Bože da si pustio Russia Today. Ako pustiš još jednom Russia Today, uzet će ti frekvenciju, čoveče. A još ono RIA Novosti, Sputnik. Ti si ga nastavio. Ja mislim da se... Samo da se čuje mišljenje. Kako da kažem, igrate se ozbiljnim stvarima. Ja sam slušao... Ti se igraš ozbiljno. Ti se igraš duboko. Ti se ljudskim stvarima se igraš. Pažljivo sam slušao predsjednika koji je osvojio 60% koji kaže... Pa pusti predsjednika, ja ti kažem da se ti igraš hrišćanstvo. Srbija će ostati na evropskom putu, a evropski put... Toga nema spora. A to znači moramo da poštujemo odluke i Ujedinjenih nacija, moramo da delimo neke vrednosti. Ne možemo da izjednačavamo agresora i žrtvu, nisu tamo nikakve dve strane, jer onaj ko navija za Ukrajinu, on u stvari opravdava NATO bombardovanje iz 99. godine. Ko navija za Putina. Dobro, kako si ti shvatio izjavu Putina kad je uporedio Kosovo sa Donbasom, Luganskom, ranije to... Nije to prvi put, 2014. A ranije nije pominjao Međunarodni sud pravde. Da, i nije ovako pogrešno formulisano. Sad ću da ti kažem. A on je već 2014. uporedio Krim i Kosovo. Što se babi snilo, ili što je babi milo, to je se i snilo. U mišljenju Međunarodnog suda pravde nije Kosovo presedan, kao što citira Putin, nego je jedinstven slučaj koji važi ni za jedan drugi, zato što Međunarodni sud pravde u tom mišljenju citira izvore međunarodnog prava koje važe samo za Kosovo, a to su ustavni okvir. Dobro, da li si slušao, ja sam otkrio najveću tajnu. Sačekaj, što me prekidaš? Ta formulacija... 12.44 postoji samo za Kosovo, ne postoji ni za Donbas, ni za Lugansk, a kamoli za Krim. Neuporedivo je, na primjer, kad je Putin pominjao, ako može Kosovo, što ne može Krim? Pa nije Kosovo okupirano od Albanije i pripojeno Albaniji. A što je slučaj sa Krimom. Ne može ni da bude
Čekaj, ti upoređuješ Rusiju sa Albanijom. Takvu uvredu ruskog naroda nisam čuo. Pusti ga da priča. Govorim o Krimu. Evo da ispadne da je ovo televizija gde se uskraćuje pravo na govor. Pričaj slobodno. Ne, ne, upravo je ono što ne misli. Posle NATO i ruskih stavova je red da neko govori srpske stavove. Ovo je srpski stav, jeste. Ovo je deo srpski stav, jeste. Ono što piše u onim rezolucijama Ujedinjenih nacija, za koje je Srbija kao i tri četvrtine zemalja, to je valjda i naš stav, jel' tako? Jeste. Apsolutno. Ja bi se dovezao na rezoluciju 244 na Haški tribunal. Sve je to samo za bivšu Jugoslaviju. Samo za bivšu Jugoslaviju. Tako da bi zavolio da buduće te analogije, one analogije sa genocidima i tako dalje. Pošto se važi samo za teritoriju bivše Jugoslavije, više ne upotrebljavaš ovde pred nama. Za koju teritoriju bivše Jugoslavije? Kako veze ima 12.44 sa Makedonijom i Slovenijom? Ne, ne. Za teritoriju bivše Jugoslavije. Kao što je ono sud za teritoriju bivše Jugoslavije. Dakle, kada budemo u budući sljedeći pa... Čekaj, ja ti govorim o našim pričama svakog ponedeljka. Dakle, kad se nađemo ovdje ponedeljka u 7 sati, obično pričamo o genocidu, gde onaj genocid navodno u Srebrenici. Ti pričaš, evo, niko nije promenio genocid od tebe. Ja sam te podržao ovdje. Pa ti si pomenuo genocid, onda kažeš... Sad se ponovo praviš nevešt. Nije u redu. Pa sam pomenuo Marić. Ne, lepo si pričao šta je pogrešno rekao predsjednik Putin. A sada kada pričamo ono što ti, recimo, kada ja pitan... Ne, on je to pogrešno rekao i tendenciju. Jer to nije presedan, to je jedinstven slučaj. I ne može da se slimeno. Po mišljenju i ne po rezoluciji kao što je rekao predsjednik Putin. Znači po mišljenju. Ali mišljenje se poziva na rezoluciju. Da, da, ali ja ti kažem, nije bila presuda. Mišljenje. A on je govorio... Koje su naše vlasti tada rekle kako god bude prihvatiti. Ali znaš šta ima interesantno? Ali ti si napravio geografski okvir. Svi pričaju o mišljenju, a nikoga nije čitao. Znaš da to mišljenje ne postoji na sajtu vlade. Šta? Mišljenje Međunarodnog suda pravde. Ne postoji. Gledaj, ja sam čuo... Jer znaš to? Ne znam, ali toliko iteracija sam čitao u štampi tog mišljenja. Da je to nevjerovatno. Pa, na primjer, kao i Putinova, sve pogrešno. Uzmi pa pročitaj. Mogu da ti kažem gde sam našao jedino mišljenje na srpskom jeziku, jedino sam našao na sajtu Peščanika. Dobro, podražit ću. E, sad, videli smo, oglasio se posle dužeg vremena Jamie Shea, portparol NATO-a, koji je vodio onu kampanju protiv nas, nevine žrtve proglašao kolateralnim žrtvama, kolateralnoj šteti. Mi rekao da NATO bombarduje Srbiju da bi sprečio Kosovo od... Što sad bežimo od Ukrajine i to? Kakvi se to vezi? A šta je taj za čovjek? Evo, sad se on oglasio da čujemo. Je li igra šak? Ponovo. Ajde, prokomentarisat ćemo, samo da pogledamo priču pa ćemo prokomentarisati. Vremenska prognoza ostaje povoljna, a mi ćemo nastaviti da intenziviramo naše operacije na kojima ćemo kapitalizovati jasno da li da napadnemo strateške i operativne. Ne, ovo je deo NATO obraćanja, ali on se sad oglasio i uporedio je NATO bombardovanje i ukrajinsku situaciju. Svi koriste, vraćaju se ljudi iz prošlosti. Šta je rekao? Šta je rekao? Kažem, šta je rekao? Mi smo radili ovo što radi Putin, je li to rekao? Ne, kaže, Šej je rekao da predsjednik Srbije, Aleksandar Vučić, mora da napravi izbor. Kaže, čovjek, on je zapretio Srbiji da mora što pre da bira između Zapada i Rusije. Predsjednik Vučić mora da napravi ovaj izbor i da ne može više da sedi na dve stolice. Srbija je nedavno održala izbore na kojem je predsjednik Vučić odneo ubedljivu pobedu. Srbija ima velike ekonomske veze sa Evropskom unijom, dok je sa Rusijom povezuje duga istorija koja se temelji na ideji panslavizma. Putinova invazija na Ukrajinu je promenila... Blabla truć. Nije gledao Vučića u petak. Da ga je gledao, ne bi rekao da Srbija mora da se opredeli, pošto je Vučić rekao da smo se opredelili. Jesmo se opredeli. Pa rekao pa Vučić. Ali ne ovako kako Ostojić interpretira ili Vuja, s moje tačke gledišta. Nego za Kinu. Nego opredelili smo se za ono što je trajno naše opredeljenje. A to je da probamo i da se borimo u stvari. I da svakim danom jačamo našu nezavisnu politiku
i neutralnu vojno. I to nije, nema cene koju nismo spremni da platimo, jer smo je plaćali istorijski nepravdama međunarodnog poretka. Znači, ono što su oni radili, kao što Rusija sad radi u Ukrajini, ovako interpretirano ili onako interpretirano, uopšte me ne interesuje nijedna formulacija. Interesuje me istina. A istinu mi znamo, jer znamo da su bombe padale po našim glavama. Počinje, jer znamo šta počinje, se dešavalo u Bosni i Hercegovini. Počinje politički govor. Ne, pa nije politički govor. Nego, čekaj, si ti živo negde, ti možda si bio u Americi. Ja ne znam gde si ti bio. Ja sam bio sve vreme ovde. Bio u Americi. Da si ti bio u Americi tokom krize. Kad je bio NATO bombardovanje. Ja bre, žena mi je bila... A kad si bio u Americi? Koje godine? 93. 96. Vidi, ta nepravda u Bosni i Hercegovini se prelila posle i na ovaj deo naš, kad si ti se vratio. Ali sve to naš narod odlično zna. I nama ne treba mediji da nam objašnjavaju, niti će da mi objasni onim rezolucijama i tim pravnim formulacijama u nijansi. Oni mogu silom da nametnu to i oni to nameću, ali mi dobro znamo da naši ljudi su živeli u Bosni i Hercegovini i žive i izborili su svojom krvlju tu teritoriju. Nije im niko poklonio ništa. Kao što su naši ljudi živeli od pamtiveka, od kako mi znamo za sve. Nego, rekao si jednu važnu stvar. Ja sam rekao. Da se borimo za našu, da zadržimo i da se borimo za našu nezavisnu politiku. Tako je. Neutralnu, neutralni politički nismo. Ja sam rekao, jasno sam rekao. E sada te pitam, nezavisna politika. Mada Marić me pitao, a sam zašto mi ti ispitaš? Da li se nezavisna politika dokazuje uvođenjem sankcija Rusiji ili ne uvođenjem? Šta misliš? Čekaj jednu stvar. Čekaj, čoveče, da li su sankcije nešto rešavali u slučaju Milošića? Pa samo narod pati. Pa nemoj da mi bajke pričaš. Pa koga, ko će da ugrozi sankcije? Putina će da ugrozi. Pa neće da živi, neće da se vozi pa crnom limuzinom. Ma nemoj da, ja ne želim tom narodu ruskom. Pa nije ruski narod kriv za politiku. Pa ja nikad ne bi dozvolio nikome sankcije se uvode, jer to narod agira direktno. Ne možete narod okrivljujete za sve i na grbaču naroda. Ja ne bi dozvolio. Pogledaj naš narod koliko patnje ima da bi oni transformisali NATO pakt, da bi oni uradili to što su uradili. Kako su onda navukli Vučića? 30 godina nas vratili unazad, možda se vratili. I ja ne bi nikad dozvolio da veća zemlja napadne susednu zemlju. I sad ti meni predađeš da mi uvodimo sankcije. Kome da uvodimo sankcije? Znači, obično čovjeku tamo. Ali 19 zemalja kada napadne, to je drugo. Ne je jedna zemlja. Nije pitao Putin. Da je pitao Vučića, ja verujem da bi mu Vučić, a i ja, a i ti. Srbija je rekla što misli. Da, mada se neki hvale ovde Magovi da su oni Putina podgovorili da krene na ovaj. A oni znači rade za NATO. Da, evo. Oko sankcije samo, 12% čovečanstva je uvelo sankcije protiv Rusije. Znači 12%. Nemoj da mi budemo 12.001. Nema potrebe. Čekaj, si ti zaboravio da smo mi kandidat za članstvo u Evropskoj uniji? Da, jesi ti zaboravio da smo mi hrišćani? Jesi zaboravio? Da je naše hrišćanstvo, da je naše iskonsko... A Ukrajinci nisu hrišćani. Naravno da jesu. I baš zbog toga mi moramo da se uzdržimo iz ovoga slovenskog rata. Iz čega možemo da zaključimo da oni u Moskvi... Oni u Moskvi nisu hrišćani. Zato mi moramo da se uzdržimo iz ovoga slovenskog sukoba i ovog rata između vlasta naroda. Čekaj, ti ispisuješ Ruse iz Hrišća. Neonacisti i neostaljinisti. Neonacisti i neostaljinisti koji ovo rade iz Moskve zaslužuju sankcije od nas Hrišća. A Putin kaže da su nacisti u Kijevu. Putin Zora, kaže. Vrlo je jasno ali, ko su ovde ukranacisti. Dakle, vrlo moramo, je jasno što ovde ko su nacisti, molim. Ovo što radi Putin, razarajući jednu zemlju, negirajući naciju, je neonacizam. Da li je, vrlo je jasno. Da li je Putin Hitler i nacista? Ljudi, znaš, ovo je jedna vrsta posebna vrsta nacizma, ukranacizam, takozvani banderizam. Mogu da vam objasniti ako hoćete. I staljinizam sestrinske ideologije. Koje su bile u ljubavi od 1939. I Molotov je taj, i Ribbentrop koji su napravili rat. Bili su Hitler i Stalin kao bliski ideološki nacionalsocijalizam i takozvani socijalizam podelili Evropu. Nikada. Nemoj da govoriš tako. De bi nam bio kraj da smo svećen dočekali Hitlerove trupe. Sačekaj, davno bi bili premijer. Sačekaj, ko kaže da Hitlerove trupe. De bi nam bio kraj. Pa čekaj, je li ima neka zemlja koja nije dočekala svećen Hitlera, a da nije u Europsku? Ti smatraš ovako, Mariću, sram te bilo. Ti smatraš da je Ukrajina cvećem trebala da dočeka ruske trupe. Ti smatraš da je srpska vojska... Kad je mogla nacističke, mogla i ruske.
914. Ako je mogla, ne bi je bilo prvi put. Smatraš da je bilo istorijski presedan. Smatraš da je kraljevina. I smatraš da je kraljevina Srbija 914. cvećem trebala da dočeka Austro-Ugarsku vojsku. Nemoj da te čuju. Dajte sa ideološkim pitanjem. Koga interesujete? Ja mislim da je to promašaj Rusije. To pričanje o nacizmu. Ovama. Šta ti je vjerenje? Nije promašaj nikakav to. Imperializam na delu vujo na svim nivoima. Rusija brani u tuđoj zemlji, brani svoje nacionalne interese. Pa čekaj, nemoj me zemlji. Amerika brani na granici sa Ukrajinom. Pa naravno, ali to su imperialisti. Imperializam čist. Vidi, Amerika ima 100 baza širom sveta. Gde 100? Ima 800. 100, ja znam za 100. Pa 8 milijada, bre. Ja znam za 100. Milijon. Ali vidi, da se nađemo na 130 teritorije sveta ljudi imaju baze. Sad vi vidite, ja kažem da ima 800, ti proveri. Mi smo na evropskom putu, kaže predsjednik. To znači pa dobro, mi smo... Kad te usvojio predsjednik majke ti da... Čekaj bre, odakle? On je portparol. Šta ti je? On je Šormaz. Mariću, on je Šormaz. Dobio ti neke pare od portparol Vučića. Čekaj bre, šta priče? Ako ne razume. Ako Šormaz, Šormaz isto tako. Isto šta je predsjednik Vučić. Boko grlo, Aleksandar Vučić. A ne, ali on je Šormaz. Svi smo mi Šormaz, čovek. Pa čekaj, ali to je ovo. Ovo je najnovije sad vidi. Šta Šormaz gradu? Ima dvojice. Apropo, radi predsjednika Vučića. Ukoliko se stvarno desi danas onaj, ovaj skandalozni skup organizacije Ruske ambasade. Idemo u 10 sati, idemo. Šta je skandalozno, bre? Ja branim čekaj, interese države to Srbije, nosi, to je protiv interese države Srbije. Dobro, ja jučer sam radio, nisam mogao da odem na koncert. Je, to je zbog toga, znači. Čekaj, da ti objasnim svoj stav. Ruski agenti ako nose Srbiju, dođi, da me, dođi tamo da me zaustaviš. Dakle, ako braniš Srbiju, molim te. Dođi da me zaustaviš, ne, pošto braniš Srbiju. Ja branim Srbiju. Nemoj da pričaš vašta, molim te. Šta radite, ljudi. Nemoj da se brukaš na televiziji. Dakle, ako je do sada... Bujo, sedi ovdje, ajde sedim ja. Ajde, molim. Aj, promeni. Ne, ne mogu. Ajde. Pa ja sam jedini ovdje. Aj, promeni. Centristički ovdje. Samo moment. Ovdje ja mi vodim. Ne, ne, bolje, bolje. Dakle, zamislite skandal. Čekaj, ti optužuješ čovjeka. Ima pravo da ide gdje hoće. U organizaciji agresorske ambasade. Agresorske, zato što smo glasali za takvu formulaciju Ujedinjenih nacija. Pravi se u ovom trenutku skup koji će državi Srbije naneti štetu na kraju krajeva. Vidjet će to sam Vučić, kad pričate da sam ja Vučićev portparol. Ako je do sada bilo od Srbije očekivanja, sad ćete vidjeti šta znači pritisak posle ovog što pravite kao peta kolona, pravite najveću štetu državi, ali Bože moj... Ali zar to nije demokratsko pravo? Ne, ne, mirne demonstracije su demokratsko pravo. Pa neće da ruše, valjda ništa. Ali podsjećam da je naša država, moja, tvoja, zove se Republika Srbija, nije baš jasno gdje je granica. Ne, ja to sve razumem, ali imaju pravo da je Republika. Vidi, ali... Glasala za rezoluciju. Ostojiću, ali... U kojoj se osuđuje agresija... Sve se to slaže. Nema spora, ali Ostojiću... I onda sada... U rezoluciji ne piše da se 9. maja ne smije otići na groblje. I onda sada... Kad naprave rezoluciju da se 9. maja ne smije otići na groblje oslobodiocima Beograda... Ne piše. Onda neću kao državni, kao podanik ove države, ako bude neka rezolucija da se ne ide na groblje 9. maja, ja neću. Videće Vučić posledice toga što vam je dao dozvolu da... Čekaj, ko je zabranio proslavu 9. maja pobjede nad fašizmom? Ne samo to, nego imaju pravo ljudi da se razumemo. U našoj sentiment prema Rusiji kod nas postoji i to nije od juče. I ako je nešto... Sentiment prema Srbiji, pošto su Srbi... Pričam, bre, o javnom skupu... koji ide u ulicama, ko brani osoblju ruske ambasade i ambasade Ruda od... Čekaj, 9. maj, ruski praznik je i srpski. Mada je kod nas rad završen 15. maj. Pametni ljudi kažu da su ratovi 90. Miloševićevi bacili veliku sramotu i ljagu na svetlu vojničku tradiciju Srbije. U kom smislu? Miloševića, kako Miloševića? Gde si povezao Miloševića? Nigde nije, ni na Kosovu i Metohiji, ni, vidi, sve kaže... Ratni zločini u Bosni, bacili su ljagu na naše velike vojskovođe iz prošlosti, to govorim. Tako je i ovaj rat. Koji je Putin poveo protiv nezavisne države. Bacio veliku senku na antifašističku borbu ruskog naroda, ukrajinskog naroda i svih naroda tadašnjeg Sovjetskog saveza. Drži se rezolucije. Koji su postali, inače, kad ta država, Staljinova je postala antifašistička, onda kad ga je Hitler napao i
prekinuo onu ljubavni ugovor između dve bliske ideologije nacionalsocijalizma i staljinizma. Ribbentrop Molotov koji su i krenuli. A jesno, oni su valjda to... Rezolucija 2019 iz Evropskog parlamenta i kaže ko je kriv za to. Evropska... Molotov i Ribbentrop. Rezolucija Evropskog parlamenta osuđuje zločine nacističkog i komunističkih režima. To, ako hoćemo u Evropsku uniju, to je buduća naša politika. Mi smo žrtve i fašista i komunista. Pa onda ne bi trebali da slavimo ni neonacizam i neostaljinizam kakav se rađa u Moskvi. Danas je dan pobjede fašizma. Šta kaže Dugin? Dugin, koji je savjetnik Putina, kaže... Nije savjetnik, nemoj da izmišljaš. Ma nemoj da izmišljaš. Direktor televizije. Ma nemoj da priča. Nije direktor televizije, proveri sam, nije ništa. Znaš šta kaže Dugin? On je samostalni mislilac. On ima pravo... Sporazum Hitlera i Staljina bio je pravi i najbolji za Rusiju. I, a to i Petar Veliki povedao samo, Nemce. Samo da ga onaj verolomnik iz Berlina, Hitler, nije prekršio. Ali, ljudi moji, nema tu naivnih. I tako ne treba su, idealizovati postala, niti satanizovati. Pa mi, ako evo Vujke ide sad i sa ovom traku, ja imam, stvarno mi to neprijatno bude, jer Ukrajinci su mahom oslobađali Beograd i tamo grobio. Nije, to se zvalo Treći ukrajinski front, gdje su uglavnom Rusi bili. Ma ne pričaj, nema veze, bilo je Ukrajinac. Nemoj pričati gluposti. A šta je Ždanov? Miš da je Rus? Nisi se raspitao nikad. Sve znaš, a to ne znaš. Ukrajinci. Pa ne, vidi, uvijek ima nešto što ne zna, ali vidi što sam treba ti kažem, nemoj da idealizuješ Marića, isto, a posebno... Pa kad je Slovenci svašta pričaju. Kad je Vučić rekao da su neke televizije napravile od ukrajinskog rata reality, odmah sam ga video. Pa dobro, vidi, ja sam nepoznat, nisi jedini ti, mene su zadnji put isto rezali, kažem, mnogo objektivno hoću da gledam stvari, moram da budem u propagandnom smislu dobro izvežban. Ali pusti sad to, nisam došao Marića... Nisam došao Marića da ribam, nego ljudi moji, prosto pustite te ideološke formulacije, optuživanje ovog, te ovi su fašisti, ovi komunisti. Koga to interesuje? Daj da preteknemo ovu krizu. Ja upravo o tome pričam. Ali gledaj, ovaj skup, ali ne tako što ćemo da... Javni skup će naneti štetu državi Srbije, to govorim. Neće nikakav ratni skup da nametne... Ne ratni. Mislim, nije ratni. Volim te da pozoveš te bele magove da nam kaže koliko će štetu naneti, jer ovo za Ostojića nešto ne verujem. Ne, moramo Ostojića spojiti sa belim i crvim. A možda je sa Šejem u kontakt. Ja znam Šeja lično. Znaš ko će se najviše radovati vašem skupu? Kurti, Podgorica, čekaj, Sarajevo i Zagreb. Jel, šta bi oni naši prijatelji... Da vidimo sad kaže Neđa. Neđa Poglavica. Jesu to naši prijatelji? Kaže Neđa Poglavica. Putin je podgovorio Putina. Neđa je podgovorio Putina da... Ja znam ovo za Neđu. Da li u Prištini, Sarajevu, Podgorici, Zagrebu sede naši prijatelji? Čekaj, naši neprijatelji organizuju demonstraciju u Beogradu. I ako nisu baš neki prijatelji, koliko čujem, ja verujem da većina vas misli da nisu. Ja imam tu ambivalentan stav. Ti misli da je Kurti prijatelj? Da li bi oni voleli, da li bi oni voleli, na primjer, da se ovaj skup desi, pa da Srbija pokaže kako javno podržava agresiju? Vidiš, koji preci su zbog Kurtija i ratovali, znaš, bilo bi ih sramota što ja sad izlažem zbog Kurtija. Da li bi Kurti voleo da Srbija uvede sankcije Rusiji ili da ne uvede? Aj, pođimo od toga. Vidi, ali odmah si upravo. Ja kažem, voleo bi da ne uvede, jer bi time A, dokazao ono što govori, da je Srbija faktor nestabilnosti, da je Vučić mali Putin i time bi Srbija zatvorila svoj evropski put. Prvo bi pokazali time da su u pravu, a drugo, njima bi se otvorila brža traka. Dakle, srpski, takozvani patrioti, a u stvari... Da su naši predsi znali da bi se uvredio i Izetbegović i Putin. I Putin i Kurti. Nikad ne bi ratovao 1943. Srpska peta kolona koja... Samo da su Kurti bio ljud. Srpska peta kolona koja se predstavlja kao patriotska. Vidi, ali jedno stvar... Misli isto što i Kurti. A ti misliš isto kao Bre Vučića. Ja mislim kao Srbin. A ti kao Kurti. A ti kao Kurti. Ja kao Srbin, a ti kao Vučić. Ti kao Kurti ne bi da Srbija uvede sankcije. Sad on je Vučić, a ti si Srbin. Ček, ljudi, stajte, saberite se malo. A on kaže da Vučić... Ne, on sam kaže tako. Ne, kažem. Peta kolona u Srbiji. Ček, on je peta kolona. Ne, ne. To su oni, kojima su interesi Rusije važniji nego interesi Srbije. Bi želela da se ne uvedu sankcije. To isto želi Kurti. Koliko je Kurti srpski patriot... I Bakir Izetbegović. I Bakir. Koliko su Kurti i Bakir Izetbegović srpske patriote,
Toliko su i ovi, ova peta kolona srpske patriotske. Ostojiću, ali šta si se uhvatio za sankcije, čovječe? Šta ti smeta gaz da imamo povoljan, da sarađujemo i s Rusijom? Šta ja imam s tim, čovječe, da ja ispravljam krivu Drinu, pa da mala uveo, Srbija rešava te, tamo u globalne uko? Šta je uveo sankcije na gaz? Pa ne, ali ja ti pričam. Je jedna stvar, ali šta si u pravu? Vidi, šta si u pravu? Ovo će medijski biti eksploatisano. To je suština. Pa normalno. I Al Jazeera, od naših prijatelja ili neprijatelja? Ovo što sad bude... Od prijatelja ili neprijatelja? Što ću da mi bude neprijatno ako me slika Al Jazeera, veruj. A tebi nije neprijatno, ali neće doprineti. Onda će, evo, mali Rusi, ono što etiketiraju. Srbija nije ni mala Rusija, dakle, ni velika Rusija, ni NATO, ni ne znam. Kako ulazim na groblje, ima da ih iznervira mnogo. Srbija svoja i ona će negovati to, baštinit će tu svoju poziciju. Pustite ljudi, što, koga da sankcionišem, narod u Rusiji? Pa koga više da se bojiš, to je meni, koga više da se bojimo? Ne da se bojiš, nego praviš štetu svojoj državi. Neka mi neko kaže još od koga treba da se bojiš. Ama nemoj svojoj državi da praviš štetu koliko god da tuđu više voliš. Pa više se ne boji ni za državu, boji se sad samo za sebe. Ne moraš ti. I za moje hrišćanske korene se više bojiš. Ne moraš ti. Pa ovo je satanizam, brate. Koje? KGB-ovci? Ovo. KGB-ovci hrišćani? Ne, nema KGB-ovaca u Briselu, o tome govorim, to je satanizam. Ne, ako voliš tuđu državu više nego svoju, ne daje ti to pravo. A ne može svako čoveku da... Sačekaj. Ne govorim njemu, govorim onima koji više vole Rusiju nego Srbiju i podržavaju rusku agresiju. A ne, ne, da, ne, daje vam, ne daje vam to pravo da pravite štetu. On je ipak predsjednik. Ne daje vam pravo da pravite štetu svoje države. Nije osnovni predsjednik. Nemojte da pravite štetu, ali on je... Nemojte Srbiju da pravite štetu. A ko je on da preuzeo da tumači? Nemojte da se slažete sa Kurtijom tvrdeći da ste srpske patriote. Čekaj, Ostojić određuje ko je Kurti u Srbiji, ko nije. Ne, ja sam unapredio. Malo smo otišli predale. Čekaj, da on... Da li Kurti želi da Srbija uvede sankcije ili da ne uvede? Čekaj, ti... Složili smo se da Kurti želi da ne uvede. Imaju u Srbiji takozvani Srba. Ma šta ne briga Kurti šta želi, Ostojić, batali me to. Ne, to ti znači ne da su srpske patriote. Ti ne možeš nijednog Srbina da proglasiš za Kurtija. To je zabranjeno. Ma nisam proglasio za Kurtija. Pa evo, proglasi i Vujketa za Kurtija. Vidi, ali ne, on posto neđe, on zna šta želi Kurti. Isto misle, šta želi isto. Otkud ti znaš šta Vujke misli? Ma čekaj, sad si rekao da će ovo da se isplatiš. Hoće, ali čekaj, da ti kažem, otkud ja znam Kurtiju, da li drago ili nije. A ti ne znaš da li Kurti navija da uvedemo ili da ne uvedemo. Kurti kako se ponaša, on je dobrodošao nama, ne bi ga menjao nikad. Pa to što Kurti radi, mi govorimo jedemo ovde, vreme mi ovde govorimo da je o danu pobede, ti pričaš o Kurti. Ko je pre Kurti, bre? Pričamo o interesima države Srbije. Pa kakve veze ima Kurti sa interesima države Srbije? Samo mi to poveže. Ne, ima... Znamo koji su interesi Kurtima, znamo koji su interesi Srbije, znamo koji Kurti niko. Na jednom primjeru, na primjeru. Da li se Kurti uvedu sankcije iznotim. Rusiji, Kurti bi bio da se ne uvedu. Ima takvih Srba koji to iskoriste. Možemo i na engleskom. Dakle, vidi, kad prođe ovo, podići ćemo... Čekaj, on bi Kurtija ja postavio za premijera Srbije. Evo, Bakir. Čekaj. On bi Kurtija postavio za premijera Srbije. Na miru. Čekaj, to je... Rekao sam. Čekaj, to je i Đilas rekao da nama treba Kurti na celu Srbiju. Naši prijatelji Prištini, Podgorici, Sarajevu, Zagrebu. Da. Ti si pomenuo ko je u Prištini. Kurti. Ti si pomenuo. I pomenuo si čak i Izetbegovića. Oni misle isto što i takozvani srpski patriote. Iz čega ne, se da ja zaključiti? To nisam rekao. Iz čega se da zaključiti? Ne, da ovo nisu. Da ovi ovde koji kažu ne treba uvesti Rusiji sankcije. Nisam na predavanju logike. Ostojiću, ajde formuliš i što hoću. Nisu srpski patriote. Čekaj. Ne, ali priznam da jesu. Znaš čije su patriote? Čekaj, je Šormaz uvredio nas ovako? Znaš čije su to? To su ruske patriote, ali Vujke, ne srpske. Ti si bio sa Šormazom. Imaš pravo. Ja te uvredio Šormazom ovako. Ja sam Šormazom ozbiljno imam dobar odnos. Ovaj. On ima svoje stavove, ja imam svoje. Ovako kao Ostojić koji nas vređa, to Šormaz nekako. Ne vređa ni Ostojić, on samo podučava logici puta u teologiju, ne mogu uopšte da razumem. Pa dobro. Čekaj, on kaže ti se kuhu. Ne znam odakle mu izvorište toga svega. Srpske patriote misle isto što i... Neprijatelji Srbije. Mislite o sankcijama isto. Mariću, a što nema to priloga? Da nismo pred kamerama i ja bi njegovio. Gde je taj prilog sa Šormazom što smo? Ja nisam vidio na YouTube-u. Ne znam šta je to. Pa ne znam, nekoga zabranio. Nekoga je zabranio. Vidi, ali... E šta ste vi pričali u toj emisiji? Pa koncentriši se. Ne, ne. Zaseti se. Ja nisam učestvovao. Ja sam se distancirao. Čekaj. Stvarno to nije okačeno na YouTube-u. Pa nije, vidi, bilo YouTube je zabranio jer je to ruska propaganda.
I ta emisija... Nema veze, to je YouTube sam izbacio. Vujk je bio okršen znači, veliki. Zbog tebe. Ma ne, šta zbog mene, zbog Šormaza, on je bio... Bre, on ne, je bio ne, oni su zbog... O, ne, nije Šormaza, nego zbog... Kao ruska stvari, propaganda, Ostojića, to zabranje. Jer to isto, Ostojić i Šormaz, to ti isto. Nemoj, nemoj, nemoj. Ovo je dvojnik. Ne, ne, nemojte, ne, ne, nemojte isto. Čekaj, Šormaz je tolerantan... Ovo je novina, ona je politična. Razlika je drastična. Dobro, to da. Ti što onda on može da koristi jezik malo žešće, a ovo je politična, mora da bude kakav jeste. Ne, ne, pa ja sam, mi smo kolege. Ja razumem da ti moraš da koristiš jezik kako ga koristiš, to je naš posao. A šta, Šormaz, koliko sam shvatio, koristim... On je bio malo politički. Blag je neki izraz. Nije niko. Ima malo neki tvrdi koje ne stoje. Čak i pro-ruski je bio, zato je izabranjeno. Por parol je bio... Čekaj, ali ti podržavaš Šormaz? Onaj Šej bi se postideo. Podržavam, naravno da podržavam. Šej bi se postideo. Kaži to. Šormaz je podržava. Da li YouTube je smatrao da je to ruski stavi... Ama zbog Vujke. Pa Marić priznaje, kaže, podržava Šormaza, odnosno Ostojića, jer to je sad ista simbioza. Nije, evo pogled. Pa to, u čemu je razlika? Jel rekao podržava? Jeste, rekao podržava. Ti podržavaš Šormaza? Šormaza ne. Je šta, jel priča gluposti? Ne, ne zbog gluposti, ima gluposti kad priča. Znači ima i kad priča gluposti. Sve što mogu. Svaka mu je... Ko je njegoše? A to tebi, meni ne. Meni deluje ostrošćeno. Možda kod vas na tom ideološkom fonu, možda je to tako kod vas. Da li je to normalno što on rekao da je ruska ambasada u Bukureštu organizovao demonstracije antivaksera u Beogradu i da je to ruska paravojna jedinica Wagner. Šta si praviš lud kad to svi znamo još od ovo? Evo, on isti ko Šormaz. To je isto Šormaz i on. Pazi, onaj Šej. Onaj Šej je bio dete, bre. Što ste prikazali? Pa imamo mi koje Šej, bre. A oni su gori od Jimmy Šeja. Jel mora da te podsjetim na naslovne strane tabloida koje Vučić kontroliše iz tog vremena? Da. Jel mora da te podsjetim šta su pisali tabloidi? Da Rusi stoje iza toga. Što spreš lud? To se samo hvalio Mađa Đorđić. Ja ne znam... Uzmi tabloide sutra dan. Tabloidi. Pa sad to je... Ti ne čitaš samo danas, a sad uzmi tabloide pa čitaj. Čekaj, nemoj ti se potravati. Ili je došlo do neke promene u tvom obrazovanju? Suština je u rečenici da te podsjeti Mariću na tabloide koje kontroliše Vučić. Znači, suština je da je to izašlo. Da ove gadosti prebaciš na Vučića, to je strašno. Ovo je sad interesant. Da li tebi gospodin Vučić priznao da kontroliše neke tabloide? Mi to ne znamo. Čekaj, to naši neprijatelji kaže. To je nešto. Ovo je viši nivo. Ajde me pitaj u suštini ko je koga napao u ovom ratu. Da li Ukrajina napala Rusiju ili Rusija? To imamo neku dilemu. Čekaj, u Srbiji postoji sloboda medija. Nigde na zapadu ne može da izađe naslov da je Ukrajina napala Rusiju, to samo u Beogradu, jer Beograd je uvijek bio slobodarski. I to se zove sloboda. Čekaj, to je slobodarski Beograd. Možda pišeš da ti padne na pamet. Ne, to je... Da je Zelenski nacista, na primjer. Pa jeste. Ukrajinski nacista par excellence. Čekaj, on glumi zabranio ruski jezik frizerskim salonim. Građanska prava je uzeo ljudima koji govore ruski jezik. Da li se sećaš ona tri čoveka? De facto je ukrvnati. Da se vratimo na Šormaza i... A je, sad bi ti opet na Šormaza. A jesi sjećaš one... Ne odgovara tema časom... Ne, jesi sjećate one slike kada tri čoveka sede na klupi, kamera N1 ih slika sa leđa. Tamo negde, to je kod Excelziora ili debilo, tu oko skupštine. Sjećate se, tri čoveka sede na klupi, na naslonu, i prolazi policija i bambusa ih pendrecima. Sećate te stvari? Nešto je bilo, sećam se da su baš tri ili... Pa bilo je svega, to su bile demonstracije rušilačke, teli su da zapale skupštine. Dobro. Čekaj, su teli da zapale skupštine. Penzioneri sa klupe su teli da zapale, ovi su što kaže Zoran Bambusali. Nisu penzioneri, pre nego delikventi koji su... Čekaj, delikventi koji se sakrili i pretvorili obične građane. Jesi nekad čuo da su ta trojica tužila policiju zato što ih je tukla bez ikakvog razloga da se vidi da sjeti? Nisu. Nisu tužili. A znaš zašto nisu tužili? Pa zato što ne žive u Srbiji. Čekaj, oni koji su tukli, to su pripadnici Wagnera, ruskih paravojnih formata. I znali su da su pripadnici Wagnera. Pa valjda znaju ako su Wagner. Ne, ti što su tukli. Čekaj, oni su tukli napadnike Wagnera. I nije intervenisala ruska ambasada. Pa šta, da prizna da svoji... Da su bili iz Čajkovskog, to bi intervenisali. Ne, da se razumemo, upliv... Ovo su trebali Nemci, znaš. Upliv ruskih službi je snažan. Naravno da je upliv koliko hoćeš i ruski službi... Samo do sad naše službe nisu uhapsile nijednog zapadnog agenta, a čini mi se...
ruskih. Gledaj, strane agente nek biju koliko hoće naše službe za to. Kapšini su jedni i drugi, ali poenta jeste. No, ili imamo to. Da su bili Čajkovskog. Da se razumemo jednu stranu. Sigurno da Vučić ne odgovara ni jednoj ni drugoj strani. I tu nema nikakve dileme. I to ako neko misli da odgovara Zapadu, Vučić prešao se. Ako neko misli da, pa da, da odgovara Rusima, pa to je očigledno da ne odgovara. Pa imaju čitavu plejadu da instaliraju. Pa Zapad s ovim pritiskom i guranjem Srbije praktično gura prema Rusiji. Umjesto da olabavi pritisak da traži partnerstvo sa nama i da pa nema nikakvog pritiska. Neprestani ima pritisak. Samo očekivanja. Neprestani pritisak. Kako kaže ambasador Evropske unije. Pa čekaj, odlično, da kažem nešto. Odlično bi bilo da Srbija se pridruži. Ej, ne mogu danas da se nadvikuje s tobom grlom i otišlo. Ali gledaj. Ako ćeš ti sa mnom da miti kako ne možeš. Čekaj, ovo hoću da objasnim. Odnosno da ti kažeš šta ja vidim, a ti posle komentariš šta hoćeš. Znači, mi vidimo koliko je pritisak na srpskom narodu u regionu, na svakom mestu. Znači, koliko nepravde se unosi, dvostruki standardi. Pa to ima nisam slep, Ostojiću. I sad sve to, i onda uzmeš pa još da ucenjuješ Srbiju. I čekaj, i šta ćeš da uradiš? Da dobiješ još ekstremije, da dođe Vuja za ministarstvo neko i da krene informisanja. I ništa. To? E ti to hoćeš. I onda ništa što Vuja kaže nema na više na YouTube-u. Man, nego ja neću pričam, to da kažem. Ja hoću drugo nešto da kažem. Ja ti pričam da prosto ovo, ja ako hoću. Zapad ne prepozna u Vučiću partnera, imaće neprijatelja. Imaće Vuju. Imaće Vuju. Da, imaće Vuju. Mene aj. Samo zanima jedna neće stvar. Vidi, da li će Vučić odlukama u budućnosti i buduće vlade. Da li će te odluke... Čekaj, ti govori šta bi Vučić trebao da radi. Sačekaj! On savjetnik. Pa i ti savjetnik. Daj mi da završim rečenicu. Pa ne može tako kraj. Da li će Vučić i buduća vlada Srbije usrećiti naše prijatelje u Prištini, Podgorici, Sarajevu i Zagrebu, ili ih neće usrećiti, to je jedino. Kakve veze Vučić ima, on se bori. On čak nema veze s ovim ikakve. Da li će buduća vlada? Da li će buduća vlada Srbije? Da si ti nešto u Srbiji, ti bi radio šta kaže Kurti, šta kaže Bakić Izetbegović, šta kaže... Ne, obrnuto. Nisi me razumeo. Ne bi radili ništa za Srbije, nego samo da... Obrnuto, da li ćemo ih usrećiti? Što da ih usrećemo, to... Ako ne uvedemo sankcije, usretit ćemo ih. Oni će reći, evo, dokazali smo da je Srbija takva sankcije kakva je. Sankcije nećemo uvoditi, evo ja ću ti znači, reći. Znači, usrećit ćemo ja nisam savjetnik Vučić, znači, ali evo kažem ti šta će biti. Pa čekaj, dobro, oni ajde, kao analitičar. Onda ti vidiš interes Srbije isto kao Kurti, kao Izetbegović. Ja vidim i Srbije kao svaki Srbin što vidim. Ti, Zorane, deliš ovde etikete. Ja, i to je istina. Čekaj, djeliš etikete, a ne mogu ljudi slobodno govoriti. Šta pričaš, bre? Kaže, ti si Kurti, ti si ovo, ti si ono voliš Kurtija, Kurti tebe voli. Nisam rekao da je Kurti, nego da... Tebi je mera za Evropljanina Kurti. Pa ja ne mogu da shvatim. Ne. Dokle si ti pao? Čekaj, ti si pao, mi treba se ugledamo na Kurtija. Vi želite da... Vi želite da... Ni Čanak to ne zove. Ne kaže ni Čanak. Vi želite da Srbija vodi politiku... koju bi želeo da vodi Srbija od strane Kurtija i tako dalje. On hoće da dokaže da je ovo jedna ruska gubernija koja ne zaslužuje ni novac. I kakva ti je sad to etiketa? Kakva ruska gubernija? Pa čekaj, to više ne govore. To govori Kneževina kad uđemo. Kurti govori. Pa o njemu pričam. A šta, kako da dokaže? Time što nećemo dovoljne sankcije, mi smo gubernije. Evropska Kneževina. Evo, majke, pa imamo mi nacionalne interese, Ostojiću, pa će Kurti da mi određe nacionalne interese. Ali tvoji nacionalni interesi se poklapaju sa Kurtijevim. Ma nemoj, baš. Pa jeste. Pa jeste. Pa ako si ti Srbin, onda i... Ako ovako nastavi Kurti. Onda i Kurti Srbi. Ako uvedemo sankcije Rusiji, mi smo obezbedili ukrajinske granice. I ja bih samo zbog toga ovo. Da Ukrajina bude celovita, pusti Kosovo, mi da uvedemo sankcije, neka Ukrajina ostane celovita. Znači, ipak hoće da naše prijatelje obraduju. Ozbiljno. A ja mislim da će Vučić biti na nivou svog... Pa nemoj mi... A stvarno, sad se bojim. Sad se bojim čas na reč. Sad te se plašim. Pa nemam pojma da li nešto prenosi s Vučićem. Čekaj, on preti. Ko je tebe ovlastio? Kad uđemo u studio, mi pričamo svašta. I sad ako prenosiš to Vučiće, ja mogu da postavim. Kako šta da prenosim? Pa ono što pričamo... Pa to vidi, ti javno pričaš stvari ovde koje ne bi ni u tajnu čovjek pričao. Vidi. Ti pričaš, pa vidi. Pa ja sam novinar, čoveče, imam pravo na istinu. I samo istinu. Ma koja je istina? Ma koja je istina? Šta Vučić misli? Šta Kurti misli? Šta Šeji? Ti sve znaš.
znam šta... Pa stalno pričaš kao da znaš. Ne, ne, nemoj da izmišljaš. Ja sam samo citirao ono što je čovjek govorio kad je govorio u petak, a ovde... Pa ti si uzao jednu rečenicu. Saberi se i daj svoje mišljenje, svoju analizu. Vučić je govorio o sat, Pipo, ti si uzao jednu rečenicu koja tebi odgovorio. Koja? Koju sam uzio? Ne, pa uvek... On je rekao da neće mu voditi sankcije, ti kažeš... Nije to rekao u petak. Nego da će uvesti sankcije. Nije rekao ni to. Ali nije rekao da neće uvesti. Majke, za ukrajinski nacionalni unutar sve bi radio. I pozvao se na ono mišljenje Saveta za nacionalnu bezbednost, ako sećaš, s početka rata, da te podsjetim, tamo piše... I da Srbija ostaje... Ne, ne, da te podsjetim, tamo formulacija koju su pisali tri dana, pa je čitao svakoj zarez i tačka je bitna. Srbija neće za sada uvoditi sankcije Rusiji. To piše tamo, on se i u petak pozva na to. I šta je promenjeno to? Ništa. Za sada. Samo zapamti, tamo piše za sada. Ljudi, šta ste se uhvatili za sankcije? Pa Srbija osudila tu agresiju. Čoveče, mi imamo jasan stav vrednosti prema tome. Sankcije nisu nikakva vrednost. Vidiš? Pa nije sankcija vrednost. A iz Prištine Kurti kaže, samo tako, možda te... Dejane, poslušaj Vučić. Ostojiću, nije to dostignuće 21. veka sankcije. Čekajte, nemoj ljudi moji, dajte preventiva diplomatije. To je dostignuće 20. veka. Branite Srbiju i interese. Branite, ne postoji. Da li je Ostojić u stanju da odgovori na ključno pitanje ovog dana? Da li je Vljosa Osmani smanjila želudac 80% operisana? Sigurno, s Kurtijem je razgovarao. Izgubila je 130 kilograma. 130 kila izgubila. Pa evo, 130 kilograma. Ona dolazi kao eksponent Amerike na čelo Kosova. Šta sad? Ne odgovara se, ozbiljna politička priča ti ne odgovara. Evo, smanjila je želudac. Evo, kao Twiggy izgleda. Čekaj, koliko je ostalo kilo? Pa ostalo je dovoljno, evo sad, kao Twiggy. Nije mogao bi ostalo. Ništa, ajde, to ćemo primeniti. I ona smenjuje Kurtija i ona dolazi. Znači, čim si blizak Amerikancima, smanjiti želudac. Preuzima svaku vlast na Kosovu. A čekaj, ovo ispod, to je, ko je ovo ispod? Ne vidim. Ne, ovo je Dimitrije Pamfilov, plastični hirurg koji objašnjava kako se to radi. Pamfilov, pa vidiš da su Rusi se umešali. Jednu rečenicu ja za kraj. Poslednji pozdrav mom drugu Vesi Simonoviću. Stvarno mi je žao što... Slava mu, ali ja ipak ću završiti, iako je ovo tužno i saučestvujem u svemu tome. Neka narod ne brine, Srbija je pokazala da u kriznim situacijama donosi prave odluke i nećemo odustati od naših nacionalnih interesa, od Čormaza do Šešelja ili Kurtija ili Ostojića i tako dalje. Mi smo uzeli svoju sudbinu u svoje ruke, nećemo to dozvoliti da nas ugroze. Nikom ne želimo loše, ne želimo rat, ne želimo nestabilnost, ali znamo svoje interese. Imamo. Živela Srbija. Živela Srbija. Prelazimo na reklame. Živela Ukrajina.